Hej, drugari! Da li ste spremni? 3, 2, 1. Priče za decu! OX Kids! Idem na pijacu, dragi moji. Budite dobri. Belka, pripazi na magarca. Znam da ume nekada bude nestašan. Brzo se vraćam. Bio je to još jedan dan na farmi. Sve životinje su uživale u još jednom lepom jutru. Čuo si je, Kojo. Nemoj da praviš nikakve gluposti danas. Ma kad sam ja pa pravio gluposti? Uvek! Magarcu je bilo dosadno pa je krenuo obilazak farme. Naišao je na kozu koja je brstila travu. Ćao, kozo. Zašto paseš travu ovde? Tamo iza na pašnjaku je mnogo lepša. Ne smem tamo da idem, taj deo je ograđen za konje. Pa šta, gazdarica Marija nije tu. Možemo malo da se zabavimo. A i kladim se da ti ni ne možeš da skočiš dovoljno visoko da preskočiš onu ogradu. Šta? Ja ne mogu. Ma sad ćeš ti da vidiš, ja mogu sve da preskočim. Koza se zaletela ka ogradi i skočila preko, ali je bila previše visoka za nju i jedan deo ograde je oborila. Rekao sam ti da ne možeš. I jao, pa šta ste to uradili? Sada je polje otvoreno. Mali konjići su videli otvor na ogradi i brzo pojurili na veliki pašnjak. Vojo, opet praviš gluposti. Idi brzo nađi kravu Belku. Moramo da popravimo ogradu i da vratimo konje nazad. Voja se izvinuo i krenuo je nazad da pronađe kravu Belku. Naišao je na patke i male pačiće koji su se igrali oko bunara. Ćao svima. Ja, i opet sam zeznuo stvar. Konji su pobegli, a ja sam samo hteo malo da se zabavim. Pa šta bre pričaš to, Koja? Šta se desilo? Dok je Koja objašnjavao patki šta se desilo sa ogradom, zamahnuo je repom i slučajno je gurnuo jedno malo pače i ono je upalo u bunar. Mama! Sima je upao u bunar! Koja, pa šta si to uradio? Samo praviš gluposti i probleme. Hajde, pomozi mi da izvadim Simu iz bunara. Svi su prišli bunaru, ali on je bio dubok i nisu mogli da dohvate malo pače. Stani! Video sam Kofo jutros kod krave Belke. Idem brzo po nju, pa ćemo sa kanapom da je spustimo i izvučemo Simu nazad. I onako već moram da pronađem Belku zbog incidenta sa ogradom. Magarac je pojurio dalje da pronađe kravu. Usput je naišao na Koku sa pilićima. Kojo! Dođi da se igraš sa nama! Pilići su obožavali magarca Koju jer je uvek radio nešto zabavno. Nemam sada vremena, pilići moji. Moram da nađem kravu Belku. Trčao je preko farme i okrenuo glavu unazad da napravi smešnu grimasu pilićima. Kako se okrenuo, nije video bale sa senom i sve ih je oborio. Pa Kojo, šta si to uradio? Opet praviš gluposti neke. Ko će sada da složi svo to seno nazad na gomilu? U tom trenutku su naišli krava i prase. Ovo mora da je Kojino delo. Ma šta se bre ovde dešava? Magarac je prišao kravi Belki i počeo da kuka i moli za pomoć. Ali ja stvarno nisam kriv, hteo sam samo malo da se zabavim. I sad mi treba tvoja pomoć. Dobro, hajde, nije ovo toliko strašno. Složit ćemo seno nazad na gomilu. Ali, pa kako da kažem, ima tu još stvari sem sena. Onda joj je magarac objasnio šta se desilo na pašnjaku, da su oborili ogradu i da su mali konjići pobegli na veliku livadu. I da je malo pače Sima upalo u bunar jer ga je slučajno gurnuo rep. Molim? Pa Kojo, ti si stvarno nemoguć. Hajde, idemo odmah sve da rešimo pre nego što se gazdarica Marija vrati. Brzo su složili seno nazad na gomilu, uzeli kofu i otrčali do bunara. Uz pomoć kanapa su spustili kofu u bunar i izvadili malog Simu. Zatim su otrčali do pašnjaka. Koja i Belka su podigli ogradu nazad i pričvrstili je da ne padne opet. U tom trenutku su se vratili ovce i prase sa malim konjićima. To, super, uspeli smo! Svi su ga pogledali ljutito, a zatim se nasmejali. Koja jeste bio nestašan, ali je bio dobar magarac i uvek je bio tu za sve životinje na farmi i bez njega im ne bi bilo toliko zabavno. Marija se vratila na farmu i ugledala je sve životinje koje su izgledale malo čudno. Dragi moji, jel ste dobro? Izgledate nekako umorno. Magarac Koja se nasmejao. Ma super smo, sve je u redu, samo još jedan običan dan na farmi.